drugari, evo danas se nalazim na reci Tisi, nalazim se na delu kod sela Knićanin. Danas ću pecati jedno popodne, sad je nekih 12 sati, pecat ću feeder tehnikom, a za današnje pecanje koncipirao sam primamu tako da će se sastojati iz dva miksa. Prvi miks za danas koji ću da napravim biće miks od TTX-a, Van de Endeov TTX Fine, pola kilograma sam sinoć potopio i sada ću u taj TTX dodati Sensasov Attractix za deveriku. Dakle, u TTX potopljen dodat ću 4 zatvarača ove bočice. I pošto je TTX upio vodu, ova aroma, odnosno Sensasov Attractix, će samo da obloži čestice. Neće da se upije u sam TTX. Kad sam ovo dodao, to samo promešam. Nakon mešanja u TTX dodat ću tešku zemlju, obzirom da na ovom mestu gde ću pecati dubina je nekih 9 metara, pecat ću sa teškom zemljom. Dakle, u pola kilograma potopljenog TTX-a dodat ću 3 kilograma teške zemlje. Ovdje u jednoj kesi ima 2 kilograma. Dakle, dodat ću 1,5 kesu. Pola ove kese je 2 ove merice. I ovako prosejanu zemlju sad samo pomešam sa TTX-om i Attractixom, Sensasovim. Evo vidite, miks je sad gotov. Nema šta da dovlažujem zato što TTX je već u sebi sadržao vlage. Pola kilograma TTX-a sam sinoć potopio sa 750 ml vode. I ovaj miks je spreman. Samo ću ga prebaciti u drugu posudu. I pokriću ga kesom da ne gubi vlagu. To je to, jedan deo. A drugi deo, znači drugi miks, njega ću da pravim od primame. Primamu koju sam danas za ovu reku, znači za Tisu, uzeo, to je feeder primama Power Mix. Stavit ću 2 kese.
Primama koja lepo miriše, aromatična je. Cenovno ova primama je, znači, neka srednja klasa, 180 dinara košta jedna ova kesa, što zaista nije mnogo, a stvarno s ovom primamom sam zadovoljan jer pecam nekih mesec i po dana sa raznim hranama zato što želim da nađem neku alternativu, neku našu domaću primamu, jer obzirom da ste, drugari, dosta komentara dali da mnogo trošim na primamu kada upotrebljavam Sensans, Van de Ende i tako dalje, i da to nije pristupačno mnogim ribolovcima, zato se trudim, evo, sa nekom domaćom primamom da napravim neke kombinacije mikseva. Ovaj miks je, kako vidim sad, pošto prvi put pecam na njega, ima onako srednje krupnu granulaciju, ali miriše, dobro miriše. Njega ću da kvasim vodom u kojoj se kuvala konoplja i to ću sad postepeno, jer evo prvi put sad miksujem ovu primamu pa ne znam koliko upija vode, pa ću sad polako da to naštelujem, vlažnost ovog miksa. Evo, sipao sam možda nekih 300 ml. Međutim, verujem da će miks kroz pola sata da upije vlagu, pa ću sada mu dodam još malo. Sad je dobro navlažen, ali će kroz pola sata da upije vlagu, pa će biti taman kako treba. Ako bude trebalo, naknadno ću dokvasiti još. Ostavit ću ga samo u kofti sa poklopcem i to je to. Znači, ovo su čisti miksevi bez partikla. Partikle ću ubacivati kad budem prilikom punjenja hranilice, bit će tu mrtvih crva, živih crva, seckanih listi, bit će šećerca, starog kukuruza, peleta i tako dalje. Međutim, za inicijalno hranjenje, sad kad budem krenuo, napravit ću jednu količinu, manju količinu spod miksa, koju ću baciti inicijalno hranilicom, znači na početku hranjenja. I taj spod miks ću da pravim, evo, na primjer, jedna komponenta bit će lomljeni peleti, crveno-žute boje, sa aromom karamele. Ubacit ću jednu ovu mericu, ova merica mi je od 100 ml. Zatim, ubacit ću i pelete od 6 mm halibut, znači mesne pelete, također jednu ovu mericu. Zatim, ubacit ću šećerac, njega ću malo više ubaciti, ubacit ću 3 ove merice od 100 ml, ubacit ću malo i starog kukuruza, jednu mericu, i ubacit ću kuvanu konoplju. Konoplja je lepo skuvana, tonuća je, čuvam je u vodi i pustila je klice. Ubacit ću 3 merice konoplje. Sada ću ovo samo da promešam ovako malo rukom. I ova količina spod miksa, nju ću da izbacim inicijalno odmah. Evo vidite kako to izgleda, kako je šareno, ima raznih boja, ima kontrast, pa se nadam da će i riba da priđe zbog kontrasta samog ovog spod miksa. To je to, drugari, ja idem da spremam
pribor, da montiram štapove dok primama odleži, pa nastavljamo dalje. Evo drugari, pozicionirao sam se pored vode. Na Tisi sad je situacija da pluta drezga po površini i onda se nagomila u određenom delu uz obalu i faktički onemogućava pecanje. Neki ljudi ovde, evo zatekao sam, postavili su granje i flaše koje drži to granje na površini i samim tim napravili su branu da se drezga zaustavi. Tako da ovde ispred mene je relativno čisto upravo zbog te brane. E sad, što se tiče sistema za danas što sam poneo za pecanje, štap je serija Walter, World Champion od 3,9 metara, 120 grama težina bacanja, vrh je 2 unce, ovaj štap je heavy varijanta, njega sam poneo ovde ne iz razloga što je Tisa brza i što mnogo nosi, nego iz razloga što sad trenutno javili su duva jak vetar, pa mi je potreban i jači vrh. Druga stvar, znači što se tiče sistema, imam nekih 90 cm na osnovnom najlonu, znači vezan pomoću vrtilice, znači na osnovni najlon ide vezana vrtilica, pa onda na vrtilicu ide fluokarbon nekih 90 cm, fluokarbon 0,35 i onda ide sistem sa 2 stopera. Dakle, imam jedan gornji i jedan donji stoper kod pletenice. Na pletenici je vezana izmenjiva kopča, ovde stoper na koji leže kopča sa hranilicom i gornji stoper koji mi služi da napravim ili klizni ili kad povučem taj stoper, sad imam fiksni, bukvalno imam fiksni sistem. Ja ću za start da stavim evo ovako neki 10 centimetara razmak između ova 2 stopera, da riba kad uzme može da mi da indikaciju odmah, ali i da se nakon toga samo zakači kada drugi stoper udari u hranilicu. To je to što se tiče sistema. Mesto na koje ću da pecam je 9 metara dubine i ono se sad nalazi, znači to je neka daljina 26 metara od obale. Tako da ću tamo inicijalno hranjenje uraditi onim spod miksom kojim ću, znači neću uzimati veliku hranilicu, nego ću puniti sa ovom hranilicom koju ću kasnije i da pecam. Hranilica je od 40 grama, znači nije ništa teško, tako da sa njom ću i da uradim inicijalno hranjenje. Evo drugari, što se tiče inicijalnog hranjenja, hranilicu ću puniti spod miksom. Ova hranilica je, kao što sam rekao, 40 grama, ali je veće kapaciteta, ima 7 polja. S njom ću pecati, ali sa njom ću i uraditi inicijalno hranjenje. Dakle, ovu celu količinu ću izbaciti na samom startu, da privučem veću količinu ribe, pa ćemo vidjeti posle šta će se dešavati. Miks imam hrane, Power Mix feeder, primama, čista, i imam zemlju sa TTX-om aromatizovana Attractixom Sensasovi. TTX Fine sam koristio Van de Endel. Dakle, prilikom samog pecanja u hranu ću ubacivati u određenoj količini šećerac, pelete, možda starog kukuruza, mrtve crve. To ćemo kasnije. Sad idem inicijalno hranjenje, znači punim hranilicu pod miksom i zatvaram ovom primamu, zato što hoću u startu da imam i primamu koja ima aromu i koja će da inicijalno privuče ribu. Kod inicijalnog hranjenja, znači bacam sa
primamom koja je aromatizovana. Ne hranim sa zemlje. Inicijalno hranjenje radim tako što zabacim, sistem je klipovan na mašinici na klipu na 26 metara. Zabacim, pustim da hranilica potone i onda samo istresem hranilicu na mestu gde pravim hranilište. I to cimnem nekoliko puta štap i istresem hranilicu. Evo je, bombona. Evo drugari, imamo prvu ribu. To je lepa deverika. Tiska deverika, lepa. Ima nekih 400-500 grama. Za malo da pobegne, prva pa da pobegne. Došla je na kombinaciju jedan beli crvić i dva crvena crvića. To ćemo ponovo. Znači evo, još uvek tu stoje crvići. Ponovo ćemo da stavimo jednog belog. I dva crvena. Krenuo sam sa kratkim predvezom. Dakle, predvez mi je, udica je 16-ica, predvez 0,14, 15 cm dugačak predvez, plus, ajde da kažem, ova nekih 10 cm pletenica. Znači, relativno brzo sam dobio ribu. Nekih 10 minuta posle inicijalnog hranjenja. Opet zabacujemo na isto mesto. Spuštam vrh štapa u vodu, pošto ovdje imam jedan niz drezge. Znači kad spustim vrh štapa i tamo vuče hranilica, vrh je potopljen, znači onda potopim najlon lako. Prođe najlon kroz drezgu. To je to. Stavimo štap i čekamo.
drugari, sad ću da malo promenim mamac. Stavljam jednu glistu i jednog belog crva na udici. Produžio sam predvez, stavio sam nekih 40 cm predvez. I sad u hranilicu ću da stavljam seckane gliste, 3-4 parčeta glisti, znači seckane po 2-3 cm, i zemlju, onaj miks sa TTX-om i sa zemljom. Pa ćemo da vidimo da li će to da da rezultata. Imao sam nekoliko komada od po pola kile, da vidimo da li će krupnija da udari na ovo. Imamo nešto malo krupnije, sad ćemo da vidimo šta je. Malo krupnije, mislim da je malo jača deverika, malo veća deverika. Evo drugari, jedna lepa od kilo deverika, ali je progutala ulicu. Progutala je do želuca. Evo vidite, lepa deverika. Evo ga, šaranče malo, ali borbeno. Borbeno. Dobro. Evo drugari, jedna lepa babuška. Babuška. Ima sigurno 600-700 grama, možda i jače. Evo drugari, jedno popodne na Tisi, deverike, nekoliko babuški, par šarana malih, to je to. Ova riba ide nazad u vodu, zadovoljan sam pecanjem, tako da to bi bilo to drugari za danas. Pratite kanal Ribolovija, pa se vidimo na nekoj drugoj vodi, na nekom novom pecanju. Pozdrav!